Članovi poslaničkog kluba Srpske radikalne stranke u suštini su rekli ono što je srž naših zamerki, a vezano je za ovih 5 tačaka dnevnog reda oko kojih je spojena rasprava. Ja ću pokušati samo da se dotaknem nekih stvari koje nisu pomenute za ovom govornicom. Zatečeno stanje u Sekretarijatu za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo nije baš sjajno. Gospodinu Radojeviću sigurno nije lako od samog starta. Da li će se izboriti sa problemima, vidjet ćemo, mi mu želimo uspeh i sreću. I budite sigurni da je budžet za poljoprivredu i za ruralni razvoj i 10 milijardi, da bi ponovo bilo malo iz prostog razloga što smo podneblje i područje koje je apsolutno agrar. I tu nema nikakve dileme. Potrebno je tu, boga mi, dobro plivati i u političkom i u svakom drugom smislu. Zaista vam želimo uspeh i sreću i budite sigurni da će poslanička grupa dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka uvek podržati kada prepoznamo da imate želju da rešavate probleme koji su ključni. Vi ste u okviru razvoja sela, zapravo predloga mera podrške sprovođenju poljoprivredne politike za razvoj sela, opredelili dodatno po 20 miliona i to za dve pozicije koje u suštini su najkritičnije. Tu nema dileme nikakve. I čini nam se da ste vrlo dobro detektovali problem, a to je stočarstvo broj 1 i sa druge strane mali i srednji poljoprivredni proizvođači, ali jednu stvar nismo rekli za ovom govornicom ili je nismo čuli u današnjoj raspravi, a veoma je bitna, a to je da što se tiče malih i srednjih poljoprivrednih proizvođača, oni su se našli prvi na udaru posle primene zloglasnog sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju Europskoj uniji. Znači, prema tom katastrofalnom sporazumu koji je potpisala država Srbija, mora da se uskladi zaštita poljoprivredno-prehrambenih proizvoda sa sporazumom koji je potpisan. Obzirom da male i srednja gazdinstva uglavnom proizvode sirovine, proizvodnja mleka i mesa je praktično prva doživela udar na cene, a samim tim i na prihode proizvođača. Republiku Srbiju i samim tim autonomnu pokrajinu Vojvodinu preplavilo je meso i mleko u prahu iz Europske unije. Naši poljoprivredni proizvođači, nažalost, ne mogu da se bore sa konkurencijom koja je nelojalna, a dolazi iz zemalja Europske unije koji imaju daleko veće benefite, daleko veće stimulanse od države itd. I to je jedan od velikih problema. Detektovali ste dobro ovaj problem, ali 20 miliona dinara je zaista nedovoljno. Da li je u ovom momentu to bio neki maksimum koji je Sekretarijat mogao da da? Pretpostavljamo da jeste. Mi očekujemo da u 2017. godini po ovom pitanju daleko konkretnije autonomna pokrajina Vojvodina, odnosno Vlada i vaš Sekretarijat reaguju po ovom pitanju. Što se tiče stočarstva, stručnjaci kažu da je stočarstvo u Republici Srbiji danas praktično na granama stočarstva u Srbiji s početka 20. veka. Stočni fond se permanentno uništava, a kulminacija svega toga je praktično poslednjih 15 godina. Gospodo, posle 5. oktobra 2000. godine, tako kažu činjenice, u potpunosti je uništen stočni fond i Srbija je od zemlje koja je bila izvoznik mleka postala njen uvoznik. I to je tragedija koja nas je zadesila posle 2000. godine. Subvencije definitivno dobro dođu u svakom obliku, ali one ne mogu biti pokriće za sistemsku nesigurnost sa kojim se susreću poljoprivrednici i zaista su ovo mala sredstva. Evo još samo nekoliko reči vezano za lovstvo, obzirom da ističe vreme, a ne bih da ga probijem, vezano za
šume i za lovstvo. Videli smo na osnovu polugodišnjeg izveštaja da su sredstva praktično u prvoj polovini godine bila potpuno neiskorišćena. Mi očekujemo da bude življa aktivnost u drugoj polovini 2016. godine i da ono što je planirano, obzirom da je to prilično skromno, da bude realizovano do kraja 2016. godine, a uvereni smo da ćete, gospodine Radojeviću, kao što ste sada uspeli da detektujete probleme, čini nam se na pravi način, mnogo konkretnije delovati u 2017. godini po pitanju problema koji se tiču poljoprivrednika. Zahvaljujem se.